Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas profesorka doktorka Gordana Nikić, psihoterapeut i osnivač Srpskog centra RKBT. U podcastu koji sledi pričali smo da li ljubav mora da boli, kako smo naučili da volimo, zbog čega imamo probleme u emotivnim vezama, šta stvarno znači biti nezavistan, koji je najlošiji savet koji možemo da čujemo i dobijemo kada su u pitanju odnosi i ljubav, da li smo romantizovali ljubav, kako sabotiramo sami sebe u odnosima, da li moramo da se menjamo u ljubavu i odnosima, kada možemo najviše da volimo, kako da se oslobodimo tumačenja tuđih reči, šta je podrazumevanje i kako to predstavlja otrov za našu vezu, da li treba praviti kompromis u vezi, zašto imamo utisak da idemo iz jednog odnosa u drugi koji su potpuno isti, upoznaćete se sa pristupom odnosima koji može da vam pomogne da izgradite zdravu vezu. Također, želim da se zahvalim svim našim sponzorima i svima koji nas podržavate putem PayPala i Patreona. I ukoliko ste prvi put na ovom YouTube kanalu, uzmite obzir da se prijavite i da kliknete like, jer to pomaže i nama i algoritmu. Uživajte u podcastu koji sledi. Želim da se zahvalim i našim sponzorima, posebno želim da istaknem saradnju sa Crux suplementima. Mnogo mi je značajno da budem optimalan, da budem skoncentrisan, da imam energije kada radim podcaste. I toliko puta smo pričali o važnosti mentalnog zdravlja, o važnosti fizičkog zdravlja, kretanju, ishrani, spavanju, suplementima i tako dalje. I zato kada uzmem ashwagandu pred samo snimanje, pomaže mi da budem fokusiran, da budem skoncentrisan, da pažljivo biram sledeća pitanja i da dobro slušam, a kada uzmem ashwagandu pred samo spavanje, pomogne mi da lakše zaspim, da brže zaspim i da kvalitetnije i duže spavam. Što se tiče kolagena, moja majka i supruga koriste kolagen već godinama i mnogo mi je drago što smo konačno pronašli jedan kvalitetan kolagen i na našim prostorima. Ono što izdvaja Crux jesu upravo najkvalitetniji prirodni sastavi samih suplemenata, kao i odnos prema životnoj sredini. Oni koriste staklene bočice i materijale koji se recikliraju. Ukoliko želite saznati više o benefitima ovih suplemenata, posjetite njihov sajt, link se nalazi u opisu. Sponzor današnje epizode je kompanija Voden. Ukoliko nemamo filter, mi smo filter i ova izjava može da se primeni na različite aspekte u našem životu. Kada pričamo o vodi, ja koristim filtriranu vodu već godinama. I ono što mi je u startu smetalo jeste što mi je dostavljena na kuću adresu onim velikim plastičnim ambalažama. Svi znamo koliko je plastika toksična i opasna kako za naše telo, tako i za našu životnu sredinu. Zato sam odlučio da po celoj kući instaliram upravo Voden filtere, odnosno prečišćivače vode, kako u mojoj tuš kabini, tako i na samoj česmi, što mi omogućava da pijem zdraviju i čistiju vodu direktno sa česme. Jako je važno da ostanemo hidrirani tokom dana, pogotovo ako pričate ovoliko koliko ja pričam, tako da u sebe zaista uvek nosim i njihovu Voden flašicu koja ne samo da čuva i održava temperaturu vode, već ima i svoj filter, tako da mi je praktično sve jedno sa koje ću česme sipati, jer znam da ću uvek imati mogućnost da popim vodu koja je oslobođena od hlora i raznih drugih hemikalija. Ono što mi se takođe dopada kada je Voden kompanija u pitanju jeste njihova misija i posvećenost da edukuju ljudi i podižu svest upravo o zdravom načinu života koji će biti optimalan kako za čoveka, tako i za prirodu u kojoj živimo. Ukoliko želite da saznate više o njihovim proizvodima, možete da posetite njihov sajt, a uz kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. Link se nalazi u opisu. Ivan Kosogor podcast. Profesorka, dobrodošli u studio i povod knjiga Ljubav ne mora da boli. Zanima me sve pre nego što ste počeli da pišete knjigu. Šta vas je inspirisalo? Da li stvarno ljubav ne mora da boli? Mm-hmm. Ba, ja sam u ovoj oblasti dugo. Sad mi se čini već i predugo, ali to mi je bilo veliko interesovanje. Zbog toga sam menjala i struku praktično. Ja sam prvo završila sociologiju, pa sam onda polagala 1,5 godinu psihologije da bi mogla da doktoriram na razvojnoj psihologiji u oblasti ljubavi i partnerskih odnosa. Sam čak imala i predmet 5 godina partnerski odnosi. Tako da sam imala priliku da direktno prenosim studentima znanje i negde radeći u stvari sa klijentima, to je bilo negde, da kažem, udarno zato što su sve te priče negde ostale u meni, u mojoj glavi i tražili su način da se izraze. Znači ovde ima 50 različitih priča, možda i više, a one su u stvari zbir mnogih priča koje sam čula u poslednjih 15-20 godina. I negdje se razumela da ljudi ne pate zato što imaju manjak hrane ili nečeg drugog. Ljudi dosta pate u ovoj oblasti i negdje sam htjela da dam doprinos tome. Znači da onu priču koju ja slušam i tamo gde sam, ajde da kažemo, školovana da intervenišem, da pomognem,
da to podelim i sa onima koji možda nemaju priliku da, da budu sa psihoterapeutima. A mislim da je tema važna. Zašto je ne u zagradi? Pa mi očekujemo, odnosno posebno mlađi ljudi očekuju, izvini to što ti kažem mlađi, ali u svakom slučaju očekuju da je to nešto što je, što ide lako i nešto što je vezano samo za onaj lepi deo kolača. Dakle, za ljubav, zaljubljenost, seksualno zadovoljstvo, dakle ono što je najlepše u ljubavi. Međutim, ljubav je jako jedan složen pojam i on uključuje kompletan odnos prema nekome. Dakle, zato i kažem, ljubav u stvari uključuje i bol, uključuje i ljubomor, uključuje i strah od napuštanja, uključuje najteže emocije koje možemo da iskusimo. I mogu da vam kažem, ljudi koji se školuju za psihoterapeute, bar ovi moji mladi obično pomisle i to mi kažu u startu kao, to je jako laka oblast, dajte učite vi nas kako se rešavaju anksiozni problemi, depresije tamo vamo. I onda kad shvate u stvari da kada rešavate ljubavne odnose, vi imate život u celini. I na to još imate ne samo da imate sve moguće teške emocije, nego imate i jednu dinamiku partnersku kad se ljudi posveđuju, kad se ne vole, kad se razvode, pa tu su još i deca. Dakle, jedna je jako kompleksna tema. Kažete, imamo jako veliku dinamiku. I od čega zavisi naš kapacitet da aktivno ili pasivno učestvujemo u toj dinamici? Mislite kada par dođe na psihoterapiju? Ili između partnera u ljubavnom odnosu, od čega zavisi kvalitet komunikacije, kvalitet tog odnosa, način na koji ćemo... Ja nekako sam se borio sa tom idejom da je Ema moja lepša polovina. Da li je ona u stvari celina? Da li smo mi zajedno tim ili smo... Tu tražim pravu terminologiju nekako. Pa ima tu teorije. Sad ja ću malo, ono kao da bude malo profesorka. Znači imate to od čega se sastoji partnerska ljubav. Pa ima raznih teorija, ali sve se svodi na to da je tu bitna afektivna vezanost. Dakle, da nam ta osoba pruža sigurnost, ljubav, toplinu. Tu je brižnost, dakle kako brinemo o emotivnim potrebama svog partnera, sebe lično i seksualno zadovoljstvo. I deluje laka priča. Međutim, laka je priča ako pronađemo nekog koga lako poštujemo. To mi se čini i ko želi da se vezuje. I čini mi se osobine dopadaju. Ljudi obično misle pa dovoljno je da radi hemija, dovoljno je da smo mi, da se privlačimo među sobom, to će stvoriti nekakav dobar početak. Ali meni se čini da je ličnost ono što je jako bitna. Dakle, ako se vama dopadaju Emir Beše, jel tako? Da. Ako se vama dopadaju Emine osobine, ali one suštinske, njene prave osobine, onda ćete vi imati priliku lako da je poštujete. A kada nekoga lako poštujemo, onda ga lako i volimo. E sad, naravno, bitno je i ovo seksualno zadovoljstvo. Bez toga, ali tako, ne možemo da uđemo u neki partnerski odnos ili onda to nije partnerska ljubav, to je onda nešto drugo. I taj izraz partnerski, ja mislim da nam je nekako nametnuto da, ne volim da kažem da smo Ema i ja partneri. Možda smo sad u ovom trenutku, zato što je Ema iza kamere i aktivno učestvuje u ovom podcastu, tu smo partneri, ali Ema je moja ljubav. Aha, dobro. I čak i kroz... To sam slušao, nisam došao do ovog zaključka sam, to sam slušao jednog sveštenika koji je pričao zapravo o tome da smo sve ubacili u taj odnos razmene, da je sve neki biznis model. Daleko od toga da neko ko je posvećen u braku, ja sad ne pričam o savršenom braku, ja pričam o posvećenom jer mislim da je to svakodnevni rad. Jeste, ili posvećen odnos. Znači možda bude bračni, možda bude partnerski tako odnos, ali ta posvećenost je bitna. Zašto? Meni se čini da je ljubav jako egzistencijalni fenomen. Dakle, vi volite nekoga u ovom trenutku. To je neponovljivo. Vi ne možete da kažete šta je bilo pre 5 godina i šta će biti za 5 godina. I u tome je ljubav jedinstvena. Dakle, mi tad se otvaramo, intimni smo, bliski smo. Ta osoba predstavlja, ajde da kažemo, najvažniji kontakt u našem životu, ako je ljubav u pitanju. I mislim da su ljudi najotvoreniji, ujedno i najranjiviji kada je ova oblast u pitanju. Zato što kada delimo sebe na takav način, za većinu ljudi to je najvrednije što imamo. O tako. Kada u svoj prostor, onaj najlični, najintimniji, primimo još nekoga. Šta sve sprečava ljude da prime druge u taj svoj prostor? Pa rekla bih pre svega to su emocionalni problemi.
jer pokazala su, to pokazuju istraživanja, to imate, da kažemo, mnogo toga je rečeno i mnoga su istraživanja urađena u razvojnoj psihologiji, da ljudi koji su imali dobre odnose u ranom detinjstvu, misli se na odnos sa roditeljima, dakle, prve te tri i po godine formiraju naš pogled na druge i na sebe. Znači, ljudi koji su imali dobru afektivnu vezanost, oni stiču sigurnost, dakle, da ja sam vredan ljubavi i pažnje, drugi su tu i drugi su prijateljski nastrojeni. Kada ovo nije tako, znači, onda ljudi u toj već fazi života, a to se događa neurološki, znate, u našem moždanu tkivu ostaju te informacije. Znači, provedu nekada ceo život kao emocionalno, da kažemo, nespremni za odnos. To možda bude bilo da izbegavaju odnos, pa im je, znači, nelagoda da se prema nekome otvore, jer ne znaju kako se to radi, jer ako to niste doživjeli u primarnim odnosima sa roditeljima, zato se kaže da je prva ljubav je ljubav sa roditeljima i ona nam određuje naš emotivni život. Ne samo kad je partnerstvo, kad su mnoge stvari u pitanju. Kada taj posao nije urađen valjano. Znači, čovjek ne može kasnije u životu lako da se otvori emotivno jer ne zna kako to izgleda, nikoga nije naučio. Kada se vi ste roditelj, jel tako? Kada vi sa vašim detetom imate tu vrstu otvorenog odnosa, ono upije taj model i kasnije lako, da kažemo, ulazi u neke druge bliske odnose. A imate i onu decu koja, nažalost, rastu mi to kažemo, lepljivce. Znači, ljude koji su mnogo zavisni od odnosa, koji su spremni, koji se praktično mnogo prilagođavaju roditeljima da bi bili voljeni, da bi bili prihvaćeni, da bi našli neko svoje mesto u odnosima. Oni, nažalost, to često rade i kao odrasli. Dakle, emocionalna sigurnost je negde onako baza i osnova svega na koju se kasnije grade svi drugi elementi. I kada problemi nastanu tu, onda se teže kroz život, da kažem, naravno da mogu da se menjaju, zato i postoji psihoterapija. Ali je bitno da toga budemo svesni. Mislim da je Vin Diesel izjavio da je majka prva ljubav svog sina, a da je sin posljednja ljubav svoje majke. Da u suštini taj odnos koliko je dragocen. Jeste. To je odnos koji... pazite, znači, kada posmatrate bebu, posmatrajte, evo sad dobit ćete dete, ali tako, za koji mjesec drugo, posmatrajte bebu kada ima 3-4 mjeseca kako počne da uči od vas. Znači, to ne radi se samo ušte o emocijalnom razvoju, radi se o emocijalnom kognitivnom razvoju, radi se o tome da se dete tad i moralno postavlja kako treba. Znači, najveći broj svega što je bitno za život formira se tada i mnoge ozbiljne ove države, ako mogu tako da kažem, tamo da je britanska vlada razmatrala, ne znam da li su usvojili taj program po kome se odvajaju značajne sredstva za prvih 1000 dana u životu jednog deteta. To je nešto o čemu svaka država treba da vodi računa, s obzirom da se tada postavlja osnova ne samo emocionalne stabilnosti i zrelosti pojedinca, nego ako hoćete društvo u celini. Emocionalna stabilnost, emocionalna ta vrsta snage, to kapitala koje dete dobije u ranom detinjstvu, to je jedna vrsta odbrane, ali tako, od mnogih drugih, od zavisnosti, na primjer, od teškoća vezano za samopouzdanje i tako dalje. Jedna tema, posebna tema, možemo samo o tome jednom da pričamo. Može, da, i zanimljivo je to što ste spomenuli za tih prvih 1000 dana i često kada se potegne priča o ljudskim pravima, nekako zaboravljamo na ta prava ljudska u tih prvih 1000 dana. I koliko to zapravo se docismo današnjeg društva koje je u ozbiljnoj zabludi, iluziji, u ozbiljnim problemima, u krizi identiteta, u krizi smisla, krizi svrhe, doprinosa i sve potiče od toga da zapravo imamo decu koja su rasla bez roditelja. Tako je, i sad je jedan trend koji je, ako mogu da upotrebim izraz, potpuno nakaradan, a to je da se deca što ranije odvajaju od roditelja. Pazite, nema slobode i samostalnosti bez dobre privrženosti u najranijem detinjstvu. Znači, ako hoćemo da imamo pojedinca koji je emotivno zreo, stabilan, svoj, jako je bitno da bude vezan u rano detinjstvo emotivno, zato što to je podjednaka potreba i prirodna je potreba i muške i ženske dece. Tu ne postoje razlika kad dođu na svet. Tek ih kasnije mi ju naučimo razlikama, ali tako? Jer ih drugačije podižemo, ali se rađaju sa istom potrebom, primarnom potrebom za ljubavlju. Tako, kada ljubav posmatramo iz te perspektive,
onda je jako važno da edukujemo roditelje da budu, da taj zadatak, roditeljima malo treba da shvate suštinu i da se prvih tih godina, većina roditelja to i spontano razume, ali kad ne razumeju da ih vraćamo na to, jako je bitna investicija, ako hoćete emotivna, životna, kako god, investicija u decu dok su u najmlađem uzrastu. Jer to daje kasnije mnogo, mnogo koristi. A problemi koji nastaju u našem društvu, to što mladi ljudi dobiju tako oprečne poruke, tipa, ne znam, što ranije u jaslice, dete treba odvajati u drugu sobu i tako dalje. Priča za malu decu. Znate, ljubav je jako važna i detetu je važno da bude uz vas u prvoj godini. Roditelj ste, pa to znate. Tako. Da. Ja mogu i da zaboravim, davno mi je sin bio mali. Ali evo, vi sad imate kontakt i sa svojim detetom koji još nije rođen. Zar ne? Da li ste o ovim stvarima razmišljali kada je vaš sin bio mali? I da li ste imali negde da čujete ovo što sad vi pričate? Pa meni je nekako u tom periodu dogodilo mi se nešto što je bilo životno, ajde da kažemo, delovalo koji je problem, hvala Bogu koji se razreši, ali ja sam ostala 10 godina u kući. Moj sin smo imali težak dolazak na svet, imali smo oboje kliničku smrt. I to je negdje promenilo moj život, jer sam 10 godina bila u kući i praktično imala sam priliku da tada studiram, učim, radim, pratim njega, vežbam se njim i tako dalje. I u pravom trenutku sam saznavala stvari. Tek kad su prošle godine, znači on je posle 10 godina prošao operacije i hvala Bogu, mislim, momak je odrastao odavno i moj je kolega i mislim da će u nekom trenutku biti bolji od mene. Više ga interesuje, ja sam više usmerena na rad sa zdravim ljudima jer me to podstiče, a on baš više voli kliniku. Tako da raste u jednu momka koji će lepo privati u ovoj oblasti, ali smo prošli tu gogotu, ali tako. I negde, baš kroz to, ja sam se negde formirala kao terapeut i lično iskustvo mi je dosta pomoglo. Mislim da sa tim iskustvom, kad imate takvo iskustvo, to vas negde, ajde da kažemo, natera da mnogo radite na sebi. A onda bolje razumete i druge. I kad kažete radite na sebi, šta pod tim vi mislite na osnovu tog iskustva? Jer nije isto kada neko radi na sebi iz luksuza. Mm-hmm. Ili kad kažem luksuza, mislim na, pogotovo danas, na popularnu psihologiju koja je zapravo ti kada nisi egzistencijalno ugrožen, kada i imaš malo više dosade, a nisi zavisnik od društvenih mreža ili destruktovan maksimalno, ti imaš utisak, aha, ok, možda mogu da pročitam, malo se motivišem. Međutim, ovo je jedna potpuno druga priča. Jeste, to je priča koja da se u stvari negde nauči vrednostima i nauči nas prioritetima. Ta vrsta sazrevanja mislim da je meni najviše pomogla. To mi se dogodilo negde, relativno davno, pre 3 decenije, ali negde me je prvo natrlo da se oslonim na svoje snage. Ja to ne trenutak kad nam lekari kažu pa dobri ste vi, ali ne znamo ishode. Otprilike tako. I onda znate da ste sami i onda znate da ako imate snagu, ako imate volju, onda... Ja sam imam rečenice koju sam izgovarala sebi u takvim trenucima, a to je uradit ću ja ovo u životu, ne moram ništa drugo. Međutim, kad sam to uradila u životu, onda su mi se mnoge druge stvari otvorile. Šta su to vaše snage u ovome što ste sad rekli? Pa mislim da dobro razumem značaj ljubavi u našem životu, dobro razumem odnose. I verovatno zato je moja i oblast kojom se najviše bavi međuljudskim odnosima. I razumevanje toga da nismo sami na svetu i da ova kultura koja je dominantna, to je ta individualistička kultura, ona ima prednosti. Naravno da je bitno da budemo i samostalni i snažni i tako dalje, ali to ne isključuje komunikaciju sa drugima. Jer ako je verovati studijama, verovatno vama je svima poznata Harvardska studija o ljudskoj sreći. Dakle, ispričajte za ljude koji ne znaju. Da. Pa studija je počela pre 70 i nešto godina i mislim da je bilo 700 i nešto muškaraca, ali tako, u toj studiji i obuhvatila je i Amerikance u srednje klase, mislim da je i predsjednik jedan deo te studije, ali polovinu studija su činili ljudi siromašne četvrti u Bostonu. I negdje su uspeli te ispitanike da prate, nekoliko desetina njih je živo i danas, kasnije su uključili njihove partnerke, decu, dakle,
ispitivanje je nastavilo da živi. Po mnogim parametrima su ljudi, da kažu, opraćeni. I ono što se pokazalo, to je da nije značajno za ljudsku sreću ono što su oni stavljali u prvi plan i što i danas ljudi, posebno mladi ljudi, stavljaju, a to je novac i popularnost. I tada su stavljali prvo novac i popularnost. Ali negde sa 50 godina da je najbolji parametar koji upućuje, a to je kako će ljudi živeti u starosti i da li će biti zdravi, to je taj psihološki aspekt, a to je da imaju bliske ljude. Ovde se ne misli na društvene mreže i na lajkove i na hiljade i hiljade pratilaca i prijatelja, takozvanih prijatelja. Ovde se misli na bliske odnose. I dakle, četvrta generacija istraživača se time bavi, ne postoji veća studija i sveobuhvatnija i ona je nedvosmislena u zaključku, a to je da su ljudski odnosi, pre svega bliski odnosi, u smislu odnosi afektivne vezanosti, dakle sa roditeljima, braćom i sestrama, decom, partnerima, najbližim prijateljima, je nešto što daje posebnu vrstu snage i stabilnosti kroz život. Tako da je meni moje lično iskustvo negde u stvari naučilo da je u deljenju i u davanju i u tome da zajedno rastem i da zajedno napredujem u suština, a ne samo u tome kako to vole, ali tako, mediji da predstavljaju, kako se danas afirmiše narcistička kultura, a to je da smo tako svi posebni, svi neponovljivi, jeste i posebni smo i neponovljivi, ali jako je važno da sarađujemo. Jer mi kroz odnose rastemo i napredujemo, ne samo, uzmite da ljudi koji stignu i do novca, do popularnosti, a nemaju ovo o čemu govorimo, da li će biti srećni i koliko će novac da ih usreći, kažu nekoliko meseci. Jako važna tema i odnosno nekoliko stvari koje ste spomenuli, ali ova studija je zapravo onako, ne znam šta treba da se dogodi, da se ona popularizuje na način da zaista od samog starta promenimo. Jer kao što ste rekli, neko možda i ko je popularan i ko ima novca, upravo govori, ej, ovo nije to. Međutim, ili tad se trudi da pomaže drugima, da se bavi tako bitnim stvarima, i to mnogi glumci, mnogi naučnici u nekim godinama dolaze do toga. Ali sami voditelji ove studije kažu da smo ovo znali ranije, mnogo više bi ulagali u odnose. To znači, pazite, ulaganje u odnose u psihološkom smislu ne znači zanemarivanje sopstvenih potreba. To negde ne bi bilo opravdano, ali tako kako mi kažemo obično terapeuti, znači stavljam sebe tako na prvo mesto, jer to jeste nekakav način preživljavanja i opstanka, ali odmah nakon toga su drugi. I naravno, ti drugi su nam značajni. Koji je najlošiji savjet koji ste čuli ili na koji ste naišli kada su u pitanju odnosi i ljubav? Ne znam savjet, ali taj stav da to nije bitno. I imate ljude koji idu kroz život, ja razumem da postoje oni mnogi koji nikada nisu doživjeli ljubav. I to jeste neka vrsta, ja bih rekla, hendikepa. Dakle, ako ne doživite da volite svog partnera, ako se ne delite sa svojom decom, ako vam nisu dragi, bar vaši prijatelji, ako baš ne mogu neki drugi izraz upotrebim, pa zašto ste onda živjeli? Što znači deliti sa svojom decom? Deliti energiju, deliti vreme, biti odgovoran kao roditelj, voleti, postavljati granice, sve ono što roditelji rade. Dakle, nije ljubav prema deci samo da ih puštamo da rade ono što hoće. To baš nije dobar model. Ali da ih prihvatamo takvi kakvi jesu i da negde dajemo sve od sebe da ih dobro spremimo za život. Znači, da ih vaspitamo. To je isto bitno. Iako zvuči taj izraz malo vaspitno, staromodno, ali tako. Pa ali tako ćemo ih bolje spremiti ako hoćete i kasnije za brak, za roditeljstvo. To su sve povezane teme. Dakle, kad govorimo o ljubavi, sećam se kad sam bila na početku svoje karijere, onda su kolege govorili, šta će vama, koleginice, takva tema? Koga to još interesuje? Pazite, molim. I onda sam ja svaki put objašnjavala uporno. Da li vi znate da je to direktno vezano? Ne samo za ljubav, to je vezano za partnerstvo, to je vezano za roditeljstvo, to je vezano za suštinske stvari u životu. E pa posle 20 godina sad je već malo bolja situacija. Inače, pre 20-25 mi nismo imali ni knjige o ljubavi, niti dobre prevode, mogu da kažem. Tako da nije bilo ni na katedrama profesionalaca koji su se bavili ovom temom. Sad sve to ima.
Kad kažete staromodno, to vaspitanje nije sve loše što je staromodno. Treba zadržati neke vrednosti. Moji studenti često kažu kao, profesorka, vi ste iz doba dinosaurusa. Ja kažem, kako to mislite? Pa kao, ljubav je proterana iz naših života. A vi stalno pričate o ljubavi. Ja kažem, ne, ljubav nije nigde proterana. To ćete doći, ćete do toga kada prvi put se otvorite i zaulite nekog. A što mislite da postoji taj trend nedostatka ljubavi i ta... Strah od ljubavi. Ja bih rekla strah. Mladi kažu, kao vi pričate o nečemu, a mi kao da sami sebi stavljamo zabrane na to. Otprilike kao da nam je neprijatno da budemo otvoreni, da budemo iskreni, da pokažemo nekom naklonost, da pokažemo nekom da nam je značajan. Jednostavno, posmatrajte mlade oko sebe, bar u Srbiji, više se podižu na takav način da negdje zaziru od toga kako će se naći u nekom društvu, kakav će utisak da ostavlja. Tako da se mnogo, mnogo toga svodi na utisak, tako, i na to da na društvenim mrežama budu popularni, da onako lepo izgledaju, nego kakve odnose u realnosti grade. I gde je okidač te iluzije? Zato što je... Kada prepoznamo da idemo lošim putem, ako zamislimo, ja sad krenuo sam u Novi Sad, krenuo sam ka Nišu, vidim, nije to to, otprilike... pokazuju mi se neki putokaz i stajem, pogledam, okrećem se i vraćam se za Novi Sad. Međutim, kada pričamo o ljubavi i baš ovom odnosu lažnih prijatelja na društvenim mrežama, lažnom osjećaju bliskosti, lažnom osjećaju dostupnosti ljudi u našem životu, lažnom osjećaju da nismo sami, ali mi i dalje bušimo tu i kopamo dalje i idemo tim putem i jako znam, aha, ovo nije to. Zapravo mi je mnogo lepše kada sam u odnosu, pa makar bio to i jedan prijatelj, ali da znam da on ima mene u svojim mislima, tako da on brine o meni. Tako je. Zašto se ne vraćamo? Pa verovatno zato što je iluzija nekada tako primamljiva. Nekada ne idemo ka tome da gradimo odnose, nego da onako narcistički uživamo u sebi. Pa posmatrajte, partnerski odnosi, ako gledamo istraživanja, većina ljudi teži odnosima, ali tako? Imate manji procenat... taj procenat se povećava. Dakle, ljudi koji su više, ono što mladi sad zovu, više za kombinacije, dakle za usputne avanture, za brzinsko uspostavljanje kontakta. U prošlosti, a danas to jeste jedan prirodan deo sazrevanja. Ne za sve mlade ljude, za neke da, za neke ne. A možemo da posmatramo kao neki proces gde će oni doći do toga da će razumeti da im je važan partner, a ne samo sa koliko su partnera bili u proteklih mjesec dana. Ja sam daleko od onih, da kažemo, terapeuta koji tu imaju nekakav, znate, nekakvo moralno, tako, načelo, neke osude i tako dalje. Vrlo ih dobro razumem jer ih slušam stalno, znate, i pratim ih. Ali je jako važno da razumeju da na tom putu da shvate u stvari da su im drugi potrebni. Jer ako ostanu u toj iluziji, onda neće učiti o ljubavi. Jer ljubav je nešto kada mi delimo se nekim. To vam isto kao kada prolaze putem da nema iskustva u seksualnom zadovoljstvu ili kada se raste i prođe tako 10 godina u tim brzinskim susretima u seksu pod dejstvom alkohola, kada se dokazuju. Znate, to opet dovodi do toga da oni u nekom trenutku i tako se negdje upoznamo, dođemo do toga da i u toj oblasti im se javljaju problemi emotivne prirode, tipa anksioznost, krivica, strah i tako dalje. Upravo zato što nisu imali priliku da rastu s partnerima. To je bila prednost u našim starim generacijama, zato što smo mi imali priliku da budemo sa partnerom i onda kroz to učimo o sebi, jer i o ljubavi i o seksualnosti mi učimo jedni od drugih. Pre svega učimo šta se nama dopada, šta nas uzbuđuje, šta želimo u životu ili šta želimo u seksu, najjednostavnije rečeno, ili u ljubavi. Kada tu fazu propustimo, mi onda ostajemo sami, jer društvene mreže i usputni partneri nam ne daju, nemamo feedback, nemamo gledalo, ne znamo, ništa nismo naučili o sebi. I onda ćemo se dovesti sebe u poziciju da ćemo lako ulaziti u partnerski odnos, ono što se dešava, lako u brak i roditeljstvo, a i brže ćemo se razvoditi, pa se onda nećemo posvećivati toj deci, stvarat ćemo tako paralelnih nekoliko brakova tokom života, a to onda, kada dođete u ove moje godine, vidite onda da to je možda mogli drugačije. Ali negdje kultura trenutno ide na tu stranu. Zato nam je bitno da edukujemo ljude. Zato toliko terapeuti pričaju o ljubavi, o partnerstvu, o seksualnom zadovoljstvu. Nije to slučajno. Svako od nas koji se bavi ovom temom osjeća se negdje odgovornim da govori o ovome. Zato sam vas pitao da li je ovo bilo pre
20-30 godina, jer se sve više priča. I sve se više priča, izvinjam se, o toj zamci, a to je ovo sve što ste sad spomenuli. Ma lako ćeš, ma polako, ma. Ali onda se propušta, kao kad, znate, mi i kad učimo da govorimo, postoji faza kad nam to najlakše ide. Ako se propusti da se time bavimo od svoje 17. do 27. godine, posle je teže. A sad imate mlade, na primjer, koji imaju seksualne iskustva u 12. a imate one koji nemaju ni u 30. I to je taj, da kažemo, negde u sredini su oni koji imaju iskustva, i jedan broj njih ima partnere. Tako da sad smo negde prihvatamo sve različite različitosti, jel tako? Znači, neki su u partnerskim odnosima, neki vole da žive samostalno, neki više vole kombinacije, neki ne žele uopšte partnerski odnos i to je u redu. Ali za one koji žele, a ne uspevaju, e tu smo, da kažemo, u toj klackalici gde treba napraviti pomak. Koji je način da saznamo ili preispitamo sebe da li ja ne želim partnerski odnos ili se plašim partnerskog odnosa ili rečenice... Jer često od drugara koji su u tim kombinacijama čujem, ja mnogo bih voleo da pronađem neko kao što ste se našli ti jem. I onda kažem, ok, pa ali gde si bio si? Pa klub. Pa, nisam ja pronašao emu u klubu. Da, jesu. Kao, da li stvarno želiš da pronađeš? Da, ili, yes. ili I sve ok, idi ti, ja sam imao svoje vreme u klubu. Ali naravno. Kao, ne me razumete, kao kako koji da je input, koji je output, šta daješ, šta očekuješ da dobiš? To je kao kad neko očekuje da će pronaći partnera u klubu. To se zaista retko događa. Znači, mi partnere životne pronalazimo gde? Evo, gde ste se vas dve upoznali? U kolu. Mi smo igrali kolo. Jedno pored drugog. Ali lepo. U suštini, kako smo se stvarno upoznali, bila je neka šetnja gde smo pričali. Da. I to je... A naravno, da se upoznate ili ako je neki projekat gde se zajednički radili. U moje vreme je bilo dobro, kao ako želiš partnera, idi u biblioteku, pa sad mladi manje zalaze u biblioteku. Jel to bio... ili preko prijatelja, ili na zajedničkim putovanjima. Mi smo imali priliku više da se družimo, naše generacije. A sad je malo drugačije. E, ta druženja. E, to je ono u stvari što često ovde postavim pitanje psihoterapeutima, psiholozima, to je da li će klinci današnji imati uspomene? Ako su sve vreme u digitalu, ako su sve vreme na tom scrollu ili igricama, koje uspomene će oni da izvuku? To je ono, naravno, kada radite moj posao, meni je posao da ih razumem. Em sam predavač upućena na njih, em kao terapeut često radim sa mladima i kao neko ko ih uči kako da postanu terapeuti, znači sve vreme sam upućena na mlade ljudi. Ja pokušavam da razumem i oni iskreno kažu da oni žive, kako vi to kažete, pola-pola. Oni su polovinom svog vremena u ovoj našoj realnosti, a jedin dobrim delom dana oni su u virtualnoj realnosti. Takva će biti i njihova sećanja. Prosto drugačije vreme u kojem one žive. I jako je bitno da to razumemo. Jer ako samo pođemo od pretpostavke da to baš i nije u redu i da to nije dobro, mislim da onda takođe pravimo grešku. Znači, bitno je da razumemo njihovu stvarnost. Koja je drugačija, realno, od naše. Samo da vas vratim na pitanje. Kako napraviti tu razliku da li se ja plašim ljubavi i vezivanja ili ja stvarno to ne želim? Mislim da ljudi kad su iskreni sami sa sobom, mislim da oni negde znaju da li ne žele. Ili možda ne žele u tom trenutku životnom, ili ne žele uopšte. I mislim da su ljudi isto tako veoma svesni da bi želeli nešto da urade, ali retko koriste priliku da se malo potrude oko toga. Jer, pazite, ako ta oblast nekom ne ide od ruke, onda je potreban dodatni trud da se izložimo toj nelagodi. Na primjer, ako neko je socijalno anksiozan u prisustvu osobe suprotnog pola, znači koliko god želi partnerski odnos, on će sve vreme raditi da to sabotira, jer će mu biti previše nelagodno da se izlaže izlascima, sastancima. Jedna moja klijentkinja je uvek govorila kao, nemojte me, molim vas, kaže, prvo ja pocrvenim, preznujem se od glave do pete, uvek razmišljam o svojim, da kažemo, prvo kaže, nelagodno mi je u telu to što osjećam anksioznost izrazitu, a drugo uvek vrtim po glavi da se ja njemu neću dopasti. Pa između ostalog i to što se znojim i to što sam tako crvena i to što se zbunjim i to što mi je nelagodno. I negde tek kad prođemo tim putem, kad ona razume kako razmišlja, šta je u glavi, kako sebe uvede u anksioznost,
onda tek dođemo do trenutka da ona negde ima prvo visoko očekivanja od sebe. Da će se ona dopasti, da će briljirati, da će biti jako simpatična. S jedne strane obično ima takve očekivanja, a sa druge strane jako je i negde onako osjeća veliku vrstu nelagode što mora da izdrži tu neprijatnost telesnu, jer anksioznost jeste neprijatna u telu. I onda obično je pre dolaska na razgovor uvijek birala taj put, a to je da pobegne unapred da se ne izloži tome. Inače, vrlo privlačna devojka sa puno kvaliteta i sigurno bi imala, da kažem, uspeha kod suprotnog pola, pošto su je momci privlačili. Tako da mi je bilo zanimljiv posle njen razvojni put. Tako da sve te priče, kada neko ne može da pronađe partnera, se u stvari svode na neku vrstu straha ili neku vrstu stida, šta ako ta druga osoba primeti da mi je nelagodno, da se zbunjujem, da ne znam, da ne mogu da razgovaram normalno. Ona meni kaže, ja ne mogu da sastavim dve normalne rečenice. Kao, kako mogu da ostavim bilo kakav utisak? Prvo onda, kažem, imaju dodatnu tu vrstu stida ako to drugi primete. A onda često imaju krivicu kao, na šta sad ovo liči? Ali tako, kad se vrati kući, pa nisam dobro postupila, pa ne znam, izblamirala sam se i tako dalje. Znači, ta vrsta suočenja i ta vrsta hrabrosti, dakle, kada se izlažemo tome da tragamo za nekim ko bi nam eventualno odgovarao, zašto je bitno da se dobro trpi frustracija? Zato što tad dajemo sebi mogućnost da upoznamo veliki broj partnera. Ja obično kažem devojkama, ne izlazite nikada sa idejom da tražite dečka. Izađite sa idejom da želite da upoznate čoveka koji preko puta vas. Ako budete tako razmišljale, onda ćete imati na desetine zanimljivih muškaraca s kojima ćete pričati. I onda ćete videti da li neko od tih zanimljivih sagovornika može da bude vaš partner. Ali za to je potrebna velika, velika količina hrabrosti. I samo da ispričam onima koji to možda ne znaju. Albert Ellis je tvorac repta, racionalno-emotivne bihevioralne terapije. I kažu da je kao dete bio ekstremno stidljiv kad su žene u pitanju. I ovaj sam je napravio eksperiment tako što je u jednom od javnih parkova u Njujorku odlučio da prilazi ženama. Ne da bi upoznao ženu, nego da bi se zauvek oslobodio straha od odbijanja. Jedna od tih bitnih poruka koje on šalje, to je da je nakon 100 odbijanja koje je imao, zauvek prestao da se plaši žena i čak kaže da je čitavog života uživo u ženskom društvu i puno radio kao terapeut sa ženama i bio je naravno jedan genijalan čovek. Ali ono što je dobro u njegovoj priči, kažu da mu je samo jedna od tih žena prihvatila da izađe na sastanak, a čini mi se da se i ona nije pojavila. Međutim, to je odrađeno sa zadatkom u stvari da on bude izložen stalno nelagodi, da će ga neko odbiti, jer ljudi imaju strah od toga da budu odbijeni. I to je negdje što ih blokira i drži ih u toj zoni, da kažemo, neizvesnosti, zoni straha da se otvore pred nekim. Da, i ovo je sada, ovo je dobra priča, nekako mi deluje kao da je pre, recimo, 200 godina, a ne danas. I ja to ponekad pomislim, da. Ali to slušam svaki dan, pa verujte mi da je vrlo, vrlo, vrlo aktuelna priča. Da, ali zato što sa druge strane opet se vraćam na digital koji je muškarcima koji su ranije morali da prođu kroz odbijanja kako bi istekli iskustvo i razumeli ovo što je razumeo i kako ste rekli Albert Ellis. Albert Ellis. Preporučujem njegovu knjigu, ima je na internetu, besplatno može se skine, Vodič u razuman život. Topla preporuka. Danas sam je uzeo. Eto, na hrvatskom je inače. Danas, bukvalno danas. Inače, kad ste već u Americi, ima institut Albert Ellis u Njujorku, ima sjajnih knjiga. Sjajno. Ovo je, bukvalno sam danas uzeo taj Vodič u razuman život. Neverovatno. Šta sam htio da kažem. Da, digital je zapravo dao muškarcima prečicu po znacima navoda, to je da više ne moraju da se suoče sa odbijanjem uživo, nego može da se pusti porukica i da na taj način mi zaobiđemo i tu dolazi opet do nekih disbalansa u budućnosti. U jednom trenutku ste pričali i o samostalnosti. Šta znači biti samostalan i nezavistan i kako to najčešće brkamo sa ja sve mogu sam, kada zapravo niti možemo sve sami, niti je potrebno da uradimo sve sami. Pa bitno je da one stvari koje se odnose na naše
ajde da kažem, obavezu u životu, najjednostavnije, egzistencijalne, vezano za učenje, za prihvatanje realnosti, prihvatanje toga da sami sebe izdržavamo u nekim godinama, da radimo, da budemo produktivni. To je nešto što zavisi od nas i to je deo naše odgovornosti. Ja tako to vidim na vrlo jednostavan način. Da li to onda znači kada pričamo o ljubavi, da... I tu je bitno da budemo samostalni, da bismo pravili izbore. Zato je bitno da se sa edukacijama krene rano. Zato što praviti izbore, ja lično ne verujem u ljubav među ljudima koji nisu oboje zreli. Evo zašto. Zato što znači zreli prvo to? Zreli, emotivno zreli, mentalno zreli, samostalni. Zato što ako vi volite nekoga samo zato što je njemu potrebna pomoć, na primjer, ili zato što se ne samostalni pa se negdje samo oslanjate jedni na druge. To su neke simbiotske veze. Ne verujem mnogo osim kao razvojnu fazu opet u takve veze. Dakle, najbolje su veze odraslih koji znaju zašto su zajedno. I koji jednostavno investiraju u odnos, ali već imaju sebe. Znači, to je taj put. Kao i u oblasti seksualnog zadovoljstva. Ako vi ne znate vaš seksualni identitet, ako ne znate ko ste i šta ste, kako ćete onda da izađete na kraj sa drugim ljudskim bićem? Da li smo mi malo romantizovali ljubav? Jer u ovom naslovu ljubav ne mora da boli. Mm-hmm. Se postavlja pitanje da li ljubav boli. I da li ljubav mora da boli. Ja bih krenuo od toga. Pa mi smo mnogo toga, i to kaže Ester Perel, i njene knjige su dobre, imate ih prevedene na srpski. Da. Jedna je erotska inteligencija, a druga je neverstvo. Da. Žena lepo priča o ljubavi. Šta sam htjela da kažem? Hteli smo da pričamo da li ljubav mora da boli. Da li mora da boli. Pa, ako pristupimo ljubavi sa ovog aspekta da je ona jako složen pojam, onda će i boleti, ali vredi. Dakle, početak ljubavi je skopčan sa mnogim lepim stvarima. Završetak ljubavi ili krize ljubavi nisu baš mnogo prijatne i nisu skopčane sa lepim stvarima, ali to sve čini ljubav. Zato mi se čini da ne možemo da odvojimo ljubav od ovih drugih aspekata koji prate ljubav. A zašto, da, setila sam se, zašto je zrelost bitna? Zato što nekako mislim da najdublje možemo da volimo upravo kada smo zreli. Zato što onda ne volimo zato što imamo, ne volimo zato što, jel tako, nešto želimo da kompenzujemo, nadoknadimo, zato što ne možemo sami i tako dalje, nego volimo zato što baš želimo da sa tom osobom provodimo vreme, da nam je ona dobro društvo, da nas negde, kako da kažem, ispunjava taj odnos. Jer ja imam negdje ideju, ako odnos nije dobar, ako on ne daje vetar u leđa, teško da će, mi smo ljudi takva bića, mi nećemo ostati u tom odnosu. Znate, ne voli ljude se žrtvuju. Znači, bitno je da smo zreli upravo zbog toga da bismo lako ulazili i, ako ne daj Bože treba, izlazili iz tog odnosa. Da, ali opet mislim da tu sad nastaje jedna kontradiktornost, a to je da olako odustajemo od odnosa iz možda nekog utiska, neće ta osoba mene da promeni. Mi pravimo otpor promeni koji iz moje perspektive nekoga koja je u braku 5 godina, malo jače, mislim da je neminovno menjati se. Jeste, jeste, posebno u odnosu. To je uvek drugačije. Setite se sebe sa nekom drugom partnerkom. Znači mi se negde zadržavamo sebe, ali takođe se i prilagođavamo, gradimo neku posebnost u tom odnosu. Zato je svaki partner, ako je ljubav, to je sigurno partner koji će obeležiti naš život. Ostali sa njim do kraja života ili ne, ili sa njom. Dakle, zbog tog snažnog uticaja koje imamo jedno na drugo. I dobri su odnosi koji su inspirativni. Ljudi vrlo često doživljavaju odnose kao neku vrstu trgovačke razmene. Ne gleda se samo na tu vrstu, na takvu inspirativnosti, nego neko kom je suštinski dobar partner za vas, koji, pored kog ste dobra verzija sebe. To je onaj partner gde se vi osjećate jačim i boljim i gde više gradite i gde se lakše unapređujete. Partnerski odnos kad mnogo boli i kad ga je velika muka negovati, to je nešto iz čega se izlazi. Ne bih ja rekla da je to nešto u čemu treba ostati iskren. Da, ja se slažem sa tim, ali zanima me šta znači graditi. Spomenuli ste Ester Perel, ona fantastično objašnjava
konflikte. I priča kako zapravo šablonski konflikte vodimo, iako su možda neke druge reči, ono u nama je isto. I kada uočimo to, meni je to bilo fenomenalno. Kao, wow. To je onaj kurs, ja što sam ti rekao da postoji. Aha. Zato što je kao stvarno sjajna stvar. Jer građenje odnosa i tih, koji su to sve elementi koji postoje u odnosu? Ajde tako da vas pitam. Jer je konflikt, da kažemo da je jedan deo. Kao što je i seks jedan deo. Kao što je i šetnja jedan deo odnosa. Da. Šta je još tu? A da smo tako romantizovali, a kad se ovo pojavi crvena zastavica, ja izlazim. Mm-hmm. A u stvari, čekaj, možda sam iskomunicirao nešto loše. Pa, ja bih rekla da odnosi, ako mogu onako filozofski malo da postavim stvar, nisu tu da nama samo čine zadovoljstvo, nego odnosi postoje da bismo napredovali. Znači da bismo osvetlili dobre i loše strane kod sebe. Najbolji su oni odnosi kad stignemo u fazu kad ne moramo više da se mnogo borimo. Znači, tad smo već nešto odradili. Sve dok imamo mnogo tih trenja, ja kažem, to znači da je ovaj život nam postavlja nove zadatke. Kad kažem, prvo menjaju se uslovi svakodnevno. Znači, vi možete sa nekim da budete fantastično kompatibilni ove godine, za 3 godine se nešto promeni. I to je ta vrsta neizvesnosti koju ljubav nosi. Zato ja kažem, ljubav partnerska načito je za hrabro srce. Dok je roditeljska ljubav ipak nešto što je veoma iracionalno, rekla bih, jer mi ulažemo toliko u taj odnos, a suštinski to je odnos koji vodi razdvajanju. Jer naša deca odlaze od nas i to je prirodan proces. Vraćaju se oni, vraćaju se, jel tako, naši unuci, ali prirodno je neko odvajanje. Dok bi partnerski odnos trebao da bude da negde zajednički koračamo kroz život, ili ja negde možda više volim te odnose koji su negde odnosi slične snage. Ili ono što se zove egal odnos, jel tako? Kada dvoje znači? Ljudi, pa kada dvoje ljudi koračaju zajedno i negde mogu povremeno da pruže ruku jedno drugom. Jer vi nekada ćete za trenutak zastati da podržite vašeg partnera, pa nekada će on to uraditi. Ta vrsta uzajamne negi i brige jeste deo partnerstva. Znači, vi nećete moći od nje očekivati da kada ona uđe u 9. mesec, baš će moći sve da prati, jel tako? Prosto će se posvećivati nečem drugom, pripremi napred za porođaj. Tako da ćete u tom trenutku vi malo usporiti, pa ćete drugačije ulagati u odnos. Znači, pa kad beba dođe na svet, opet će to imati neku drugu dinamiku. I to je partnerstvo. Ali kada jedan previše zastaje, a drugi stalno mora da se vraća da mu pomogne, to je opet preteško. Tako da je ta vrsta, da kažemo, paralelna hoda, ja to ovako pokazujem, znači kada negdje idemo kroz život zajedničkim snagama, zajedno gradimo, radimo, stvaramo i opet dodajemo ono kad se lako poštujemo. Ta lakoća poštovanja je mnogo važna. To možda ne razmišljate još uvek u ovim godinama, ali mnogo je bolje poštovati neče osobine nego samo idealizovati. Jer idealizacija je mrvica u ljubavi koja je važna, ne možemo nekako bez nje. Uvek nam je naš partner malo lepši, malo bolji, malo sve od svih drugih. Inače ga ne bismo izabrali, ali tako? Ali jako je bitno da odnos bude zasnovan na realnim stvarima. Kao što je upravo to da vam se osobine vašeg partnera jako dopadaju. I tako ga birajte. Da li ta idealizacija ima neki rok trajanja i da li možemo da je održavamo ukoliko ima rok trajanja? Mm-hmm. Mislite na zaljubljenost? Ne znam na što ste vi mislili kad ste rekli idealizacija, da li je pa to zaljubljenost? Najviše na zaljubljenost zato što je to ta faza velike pobuđenosti, znači psihičke, fizičke. Sad se govori o tome kao da je to nekakav društveni fenomen. Ja bih rekao da je biološki. Dakle, moćne sile su oblikovale evolucijom to da se mi spajamo, da se tražimo. Upravo da bi se reprodukovali, ali tako da bi se život nastavio. I mislim da u tom smislu zaljubljenost ima svoj značaj. Ali je idealizacija takva, znate ono, kad se zaljubimo mi nosimo ružičaste načare, kad ih skinemo onda sledi ili faza odljubljivanja ili faza prihvatanja realnosti. U tom prihvatanju realnosti vi imate preko puta nekoga ko ima svoje osobine, ima svoje potrebe, ima svoje navike i mislim da bi ljudi mnogo srećniji bili kad bi mogli više da prihvataju, a manje da traže promene, jer mi se suštinski teže menjamo kroz život. Znači, zato je bitan taj izbor. A neku mrvicu idealizacije, ja bih rekla da uvek zadržavamo. I mislim da to nije loše za odnos. Ali kad nam ne muti viđenje realnosti, dakle, da realno sagledamo tako osobu koja je preko puta nas ili s kojom delimo život. I opet se vraćam na ono, i bitno je da pravimo izbore. A ne da nam se ljubavi događaju tako
stihijski. Mogu da se događaju i zaljubljenosti i prolazne veze, ali one bitne stvari, kao što je priprema za roditeljstvo, bitno je da to bude sa nekom osobom koju se, da kažemo, divimo, ali čije nam se osobine dopadaju. Neko ko nam se dopada kao ličnost, neko koga bi uvek izabrali za prijatelja. Nekoga s kim rado popijete kafu, nekoga s kim rado razmenite misao. Pa vidite, nije tako komplikovano imati ljubav. Da je ovo slušao Toma Zdraković, da bi napisao neki od njegovih hitova, to sad razmišljam kad ste rekli stihijski. Pa dobro, svi mi imamo te faze, jel tako, posebno kad se ljubav gubi, jel tako, kad raskidamo, kad doživljavamo izdaju, jel tako, neverstva i... Da kažemo, to je deo čitave priče o ljubavi. Dakle, zato mi se čini da ljubav nekako ima sve ove divne stvari, ima te lepe emocije, a naravno ima i ovog bola. Kako komunicirati bolje naše potrebe, naše osjećanja? Jednostavno, što direktnije to bolje. Možete rečima, možete neverbalno. Ja studentima često pričam o toj asertivnoj komunikaciji, mislim da sam se na glavu popela s tim. A to je da na neki način učimo kroz život da se zauzimamo za sebe, da vrlo iskreno kad god treba kažemo ovo mi se dopada, ovo mi se ne dopada, ovako mislim, ovako osjećam, da što češće koristimo ja poruke i da budemo istiniti u tome. I učim ih isto da vežbaju, da kažu ne, da im se nešto ne dopada. Prosto mi imamo ta prava ljudska, to su ljudska prava. To je da se predomislimo, to je da nećemo, to je da odbijemo. Mislim da ljudi teško odbijaju, posebno određene strukture ličnosti, i da je to bitno da uče, posebno mladi. Ali kada poštujemo sebe u komunikaciji i kada kažemo ja ovako mislim, ja ovako osjećam, ali isto tako poštujemo ono što ti kažeš, e to je ta fina asertivna komunikacija, onda uvek možemo negdje da se nađemo. Kada toga nema, onda svako od nas ima neku svoju poziciju koja često prerasti ili u agresivnu komunikaciju ili u pasivnu, nijedna nije dobra. Jelena Stanivuković, ona nas je spojila, tako da se zahvalim, od nje sam čuo izjavu napada i ponašanje, ne osobu. O da, to je Elisova čuvena misao. Zašto je ovo važno? Pa zato što ljudi ne vole, i prirodno je što ne vole da im neko kritikuje ličnost. Prvo, za nekoga ako kažete da je glup, da je nesposoban, ili ako za dete kad ga kritikujete, idete direktno atakujete na ličnost. To je nešto što rađa odbrambeni mehanizam ljudski i rađa mnogo negativnih emocija. I zato je dobro uvek ići na postupak. Jer kad nešto radimo, tako, uvek se setite kad je nešto u glagolima, znači uradili, završili, nismo završili, to naravno možda bude predmet preispitivanja. Ličnost na takav način ne preispitujemo. I to ako hoćete u poslovnoj komunikaciji, s obzirom na vaš posao kojim se bavite, to je ta šema kritike koja je iz naše oblasti i uvek dobro dođe, da uvek date plus na ličnost, a minus na ponašanje. Dakle, pohvalite svog zaposlenog, pa direktno budite asertivno, recite šta mislite o problemu, pa onda ga zamolite da zajedno tragate za rešenjem tog problema i onda se uvežite u dogovore i termine i neće biti konflikata toliko. Ovo je dobro za lidere, međutim, profesorka, šta ćemo da radimo sa odnosima u kojima mi postanemo tumači onoga što nam se govori? Naprimjer, čak i ako neko izgovori, ne znam, ne sviđa mi se što lupaš vratima, lupetam sada. Dobro. A ja to shvatam kao, eto sad opet misli da sam glup i da me baš briga za sve i ja ulazim u neki moj film. Iako nije direktan napad na mene, ja prebacujem da li su sada to poruke koje sam ja slušao kad sam bio mlađi. Znači, mi kako da se oslobodimo te ideje da tumačimo tuđe reči umjesto da na nešto što nam je upućeno kao kritika i kao poziv za promjenu, da saznamo a zašto to sad kažeš, ili da se samo složimo i da kažemo ok, mi je. Opet pitanje zrelosti, ali zanima me kako se osloboditi tog tumačenja. Pa ja mislim da je jedan od najvećih strahova koje imamo kao ljudska biće upravo strah od odbijanja. I zato ne volimo toliko kritiku. Jer u dalekoj prošlosti mogli smo da preživimo samo u krdu. Dakle, u zajednici. Onog trenutka kad bi bili izbačeni iz zajednice, mi nismo mogli da ne preživimo. I zato je toliko važno, toliko nam je važno da se dopadnemo, da nas drugi podržavaju, da nas razumeju. I imamo tu vrstu gotovo panike kada nas ljudi oko nas odbacuju.
I otuda imamo taj, rekla bih da je to gotovo neki gen koji svi nosimo, a to je da tumačimo ljudske postupke. I uvek kažem, pitajte. Mislim da je mnogo jednostavnije pitati. A šta si mislio? A šta tebi to znači? Ponekad zvuči malo dosadno, ali mnogo je bolje da ne podrazumevamo stvari. Posebno one stvari koje su nam bitne. Znači, mislim da je bolje reći. Koliko god u trenutku to može da izazove kao neku vrstu konflikta, ali to je mnogo manji konflikt. To bih rekla da je neka vrsta nezadovoljstva u vezi, koje istinitom iskrenom komunikacijom možemo da prevaziđemo. Upravo prećutkivanje da se kaže je nešto što može da nagomila tako i teže emocije, kao što je anksioznost, kao što je bes. I onda kada dođe do razgovora, više to liči na konflikt, a onda već govorimo, onda polako ulazimo ono što mi zovemo poremećen odnos. To više nije nezadovoljstvo u odnosu. Nezadovoljstvo je kad nešto ne možemo da dobijemo u odnosu, pa to lepo formulišemo ili gledamo kako da dobijemo ili da odustanemo trajno od toga. Ali ako smo stalno upućeni da se stalno ljutimo, da stalno besnimo, da se stalno svađamo, a nakon toga se povlačimo onako u strahu, jel tako, kao dve vojske koje se sudare na nekoj, jel tako, nekoj bici, to nije nešto što donosi kvalitet. Jer ćemo se svaki dan iscrpljivati u sukobima. I tu je intervencija, naprijed, psihoterapeuta. To je taj trenutak, posljednji trenutak kad se treba obratiti stručnicima za pomoć. Jer takav odnos koji je ceo dan, jel tako, skopčan sa negativnim očekivanjima, teškim emocijama, mislim da vam Jelena objašnjavala šta su teške, jel tako, emocije, šta su funkcionalne, šta su disfunkcionalne po reptu. Ali u svakom slučaju, kad je snažna anksioznost, kad je snažan bes, ljubomora, jel tako, stid, krivica, dakle, to su teške emocije koje blokiraju. Blokiraju energiju, blokiraju odnos. Svaka na svoj način. I one negdje traže da se na tome, na njima radi. Spomenuli ste jednu ključnu reč, a to je podrazumevanje. Kako prepoznati da se podrazumevamo? Jer to je ono, a sad više to neću ni da govorim, zato što ja znam kako će on da reaguje, jer ja znam kako on misli i tako dalje. Da, da. I onda to podrazumevanje zapravo pretvori odnos u jedan toksičan odnos. Jeste, zato što u odnosima, ono što je najveći problem u savremenom svetu su velika očekivanja. Znači, mi stalno očekujemo u odnosima nešto. I kada ta očekivanja nisu zadovoljena, realizovana, mi imamo to pokretanje ili besanje, anksioznost ili reksamo svih tih teških emocija i to dodatno, znači onda ostanemo sami sa sobom, kažem, ljutimo se u sobstvenoj glavi. Razumete? Znači, mnogo, mnogo je bolje, i znam da nije lako, da odustanemo od preteranih očekivanja i da jednostavno damo odnosu šansu. Ako vidimo da taj odnos nikako ne izlazi u susret nekim našim željama, onda opet treba da sednemo pa da vidimo šta ćemo sa tim odnosom. Mnogo bolje nego da imamo podrazumevanja, očekivanja i tako dalje. Znači, onda opet ostajemo sami sa sobom. Onda to nije odnos. A kad se povlačimo, to je ono što je nezgodno u komunikaciji, mi onda razvijamo najčešće strahove i anksioznost. Koje opet, s obzirom da je anksioznost sama po sebi i neprijatna emocija i hladeća emocija, onda se još više povlačimo u sebe. I onda to se negde, jel tako, s obzirom da je odnos, jel tako, sa drugima smo u odnosu, onda to utiče na sve oko nas. Koji su onda postulati zdravih odnosa koje svako u bilo kom trenutku sada može da primeni ili eksperimentiše? Pa meni se čini da je najvažnije da čovjek bude zaokupljen sobstvenim životom u smislu postignuća. Ako vi očekujete, na primjer, kao što neka devojka ona očekuje, ne znam, da je ona sad lepa, ima 25 godina i sad će ona naći partnera koji će njoj da reguliše, ne znam, materni status, uspeh u društvu i tako dalje. To je jedan vrlo klizav teren i ne obećava mnogo. Dakle, ta vrsta odgovornosti, da je ona odgovorna za sopstveni život, pošto često radim sa mladim ženama pa se i sa tim suočavam kao da živim u 19. veku, a to je da imaju velika očekivanja ne od sebe, od drugih. I onda to rađa razne probleme u odnosima. Ovako kad smo mi zaokupljeni svojim obavezama, svojim životom i svojim postignućima i kada istovremeno smo tu sa nekim se našli, čiji put također poštujemo, kojeg razumemo,
onda je sve mnogo lakše. Onda ćemo za trenutak, jel tako, uvek imati vremena da komuniciramo. Ali ako previše naših očekivanjem svalimo na nečija tuđa leđa, to prvo ne odgovara vremenu u kojem živimo, a drugo, to nije nešto što dovodi do zadovoljstva, a to ljudi uporno rade. I kad ih suočite sa tim, vrlo često neće da priznaju da je tako. Znate, mnogo raznih finih manipulacija tu postoji. Kako da ja u odnosima dobijem ono što hoću, ali ja da se ne radim na sebi, da se ne trudim, da se ne borim, da ne gradim svoj život u pravilnom smislu. I obično kažem da kad one kažu pa kao kako su se te tako lepo udale. Kažem, ali to su, i meni se dešavalo kao terapeutu da se klijentkinje koje su radile sa mnom sjajno udaju. Ali kažem, zato što one imaju mnogo kvaliteta. Znači, ljudi se nađu slični, neće niko da pronađe, ne znam, ako ste vi sad imate, mnogo ste radili, mnogo imate, kako da kažem, jedan ispunjeni bogat život. Pa vi ne možete sada se bavite sa nekim koji u prvom razredu osnovne škole, kad su životne aktivnosti u pitanju. I zato je to bitno, znači da se usmerimo, da sebe gradimo i da usput imamo ljude koji negde dele naše, da kažemo, snove, to će nam uvijek biti lakše. Ali ako mnogo očekujemo od drugih, to su veliki problemi i emocionalni i životni. Jer to život ne, mislim, život ne ispunjava želje. Mm-hmm. U tom smislu. Da. Rekli ste da to ne odgovara vremenu u kom smo. Kada bismo okrenuli to, da li mislite da nama vreme u kom smo odgovara? Pošto mi očigledno ne odgovaramo vremenu u kom smo. Deluje mi da je suprotna situacija. Nisam siguran koliko mogu da se složim sada s ovim. Što ste sada rekli. Zato što ja bih postavio ovako. Ako mi spomenemo jedan od najvećih problema koji imamo u društvu, a to je da su deca rasla bez roditelja. I ukoliko mi imamo tendenciju da nezavisnost, zrelost, samostalnost i sve ovo o čemu smo pričali provlačimo i kroz tu sigurnost, a to je finansijska. To znači onda da zaista majke više nemaju izbor da ostaju sa decom, jer da bi zadržale nešto, moraju da se ostvare i u karijeri. Međutim, ja sad ne pričam o generalizaciji, ja zapravo pričam o onome što je da smatram da smo se i Ema i ja povezali od samog starta. To je ideja porodice i to je ključna vrednost koju bih ja izdvojio da je nama oboma jako važna. I ideja da se zapravo majčinstvo i roditeljstvo posmatra kao, pogotovo u našem društvu, kao nešto, pa to je normalno je da skuvaš ručak, normalno je da majka bude s dedom, normalno da, ali normalno je i da majka ide da radi i tako dalje. Međutim, kada se E tu ide ono partnersko, što je meni okej da se izgovori, ali normalno je da postoji neki savez. Naravno. Gde će Ema biti u potpunosti, sad uzmem naš primjer, zato što smo postali skoro roditelji, pa je to bila tema na kojoj smo radili. A to je da je sasvim i u redu. I ja sam zahvalan, ja više volim to što je Ema odlučila da da otkaz, što ne planira da nastavi da radi. Možda će nekad raditi i budući. Ne planira da nastavi i želi da se posveti deci, želi da se posveti svojoj ulozi kao majka i ne želi da razmišlja i da sad mora da ostavi svoje dete u neko obdanište ili neki vrtić, jer mora da ide da zaradi da bi šta? X je sada. Već imamo tu mogu. I sve više ljudi sa kojima ja pričam, zapravo dolazimo do ovih zaključaka. Dolazite do toga, međutim, šta je ovde dodatni problem? Znači, u prošlosti... Samo malo kao mikrofonu. Da, sredina je prihvatala to da se moja baka posvećivala deci, pa posle unucima, ali tako, i negde podržavala to. I baka je bila zaštićena. Znači, zakon je štiti i običajno pravo je štitilo. Danas nije tako. Dakle, danas žene istovremeno, ali tako, imaju to zadovoljstvo, ali tako, da budu majke. To je velika stvar i toga se, kažem, ne treba odricati po bilo kakvu karijeru. Ko može, naravno. Naravno. Naravno, ko može da ima decu. To. Ali... Isto sa druge strane, neka vrsta samostalne aktivnosti i razvijanja u tom poslovnom smislu je bitna. Upravo zbog toga što je, opet se vraćamo na to, partnerska ljubav je dosta neizvesna kategorija.
Iako deluje kao sad smo mi. Upravo zato što kad volimo nekog, mi ga zaista volimo. Problem je u tome što ako zavolimo još nekog, mi zaista i tog nekog volimo. I zaboravimo prethodne stvari. Ljubav nosi tu vrstu slepila. To treba da se setimo. I to ljudi koji su živjeli u više brakova će vam uvek potvrditi. Vi prosto zaboravite tih prethodnih 10 godina. Jer ovo što sad živite, ova ljubav je sad aktuelnija. Dakle, ja se zalažem za tu vrstu samostalnosti koje žene treba da imaju u nekom smislu. Naravno da podržavam to da će u nekom periodu života staviti na prvo mesto majčinstvo i treba tako da bude. Ali deca sama traže u nekom trenutku kada malo stasaju i oni sami traže da se njihove mame još nečim bave. Znači, preterana zaokupljenost u nekim godinama, ali tako, samo potomstvom ili samo partnerom u današnjem svetu, nisam sigurna da to ispunjava mlade žene. Znači, bitno je da u nekom, znači da imaju skraćeno radno vreme, da imaju neku kreativnu aktivnost, da uče u tom periodu, da se pripremaju za neku aktivnost koju će preuzeti kada deca budu napunila nekakve godine, kada je i za njih dobro da budu samostalna. Mislim da je ta vrsta, da kažemo, snage koje žene kroz to dobijaju, da je kudikamo bolja nego da se zauvek odreknu profesije. Pazite, profesija je nešto što je takođe važno i za nas, ne samo za vas, je li tako? Sa ovim se slažem. I srećna je okolnost ako žena ima tu vrstu podrške, bilo da ta podrška dolazi iz porodice primarne, od partnera, odakle god, da ne mora da radi nekoliko godina. To je divno, ali je jako bitno da ne odustane od svojih želja kad je posao i karijera u pitanju, jer svako želi da se i u tom pogledu dokaže. I to je, ja mislim, to prirodno. I vidjet ćete, slušala sam mnoge moje kolege koji su bili oduševljeni kad su njihove partnerke prestale da rade, kad su dobile decu, a posle 12, 13, 15 godina, kao, mnogo bi mi značilo da se moja partnerka realizuje u poslu. Znači, s ovim se slažem, zavisi da. od uzrasta deteta. Da, ali važne stvari koje ste sada rekli jeste da je ostavljen prostor možeš da se posvetiš i tako kao je majka, ali da imaš, kad se Emilija porodila, meni onaj izraz kao kako si slab kao ženica, ja kao druže, kogod je video kako izgleda porođaj, to je najbesmislenija stvar koju možeš da kažeš, da si slab kao žena, zato što je nešto neverovatno što radite. I stvarno, svaka žena koja se porodila je heroj za mene. Tako je. Međutim, ovo i ženama treba pomoći u tome. I to je taj dobar poriv. Ne samo sa aspekta partnerstva, nego društvu u celini. I to je ono što vam pričam. Ženama nedostaje ta vrsta potpore i mislim da su skandinavske zemlje u tome daleko odmakle. Upravo po tome što izdvajaju sredstva i uopšte prihvataju žene koje se odluče da rađaju, kada da rađaju više dece. Znači, daju im određene vrste, da kažemo, mogućnosti da ostvaruju i prihode, to jeste važno. E, to je ono što u našem društvu nedostaje. Ne znam kako u Americi, vi ste tamo pa bolje znate, ali ovde kad ste žena, mislim da nemate neku posebnu mogućnost da veći deo života provedete da ne radite. Osim ako je partner, ali tako ekstremno u mogućnosti da vam obezbedi materijalne uslove za život, ali to opet ne znam koliko je dobro za samu ženu. Rekao bih da je ovdje bolje nego u Americi u ovom trenutku, zbog njihovih porodiljskih koje traju 2,5 mjeseca ili 3. To zavis. Je neprihvatljivo, potpuno, odmah da vam zato kažem. Zato vam kažem, da. Mislim majka da su je neophodna detetu godinu dana pod obavezno. Ako mene pitate, ja sam malo od onih konzervativnih, ja bih voljela i drugu, a bilo bi idealno i treću godinu. Da. Ali da. Zato je važno pričati o ovome, zato što prosto na osnovu vašeg iskustva i svega ovoga, ono malo pre kad sam rekao da se ne slažem, zapravo mi je falilo ovo sada sve što ste dopunili. A to je taj prostor za mogućnosti. Ja nisam neko ko je rekao sada to je to, postala si majka, ideš u 4 zida. Da, to je ta vrsta realnosti, zato što mi ne možemo, to kad ljudi hoće sve i odmah kad su zamisli, to prosto život tako ne ide. Znači, ako se vi pomerite s posla 5 godina i odnegujete decu, znači vi sa mnogo većom snagom kao majka, vi se vraćate tako poslu, aktivnostima i već čemu. Tako da mi je potpuno smisleno da kogod može to uradi, ali da onda tako nastavi dalje. Možda se menja profesija, može nešto umeđu vremenu se uči. Mislim da je bitno ta vrsta intelektualnog, da kažemo, rada, šta god to podrazumeva, tih godina dok je žena, ja baš eto, imala sam priliku da budem 10 godina i tu u onom periodu kada je za žene najvažnije bilo da se dokazuju poslu. Još ja spadam u red onih ambicioznih žena. Ali sam napravila prioritete i nijednog trenutka se nisam pokajala. Znam da sam uradila najbolje što sam mogla. I rezultat je dobar. To je najvažnije. Da.
I evo vas danas, rekli ste mi da profesorka, knjiga, imate i svoju školu. Jeste. Srpski centar za RKBT, ja ga ne reklamiram jer nema potrebe, to je jedna mala škola koja prima ljude koji su završili humanističke fakultete i koji su spremni još 4-5 godina da uče rept da bi postali psihoterapeuti. I imate u Srbiji Savez društava psihoterapeuta Srbije, da kažemo to je jedna velika asocijacija koja obuhvata sve značajne škole, ima nas 36 udruženja, centara. Tako da ako nekome treba bilo kakva vrsta informacije ko se u Srbiji bavi psihoterapijom, mogu da otvore njihov sajt i da pogledaju. Mislim da je to merodavno dosta. Može i posle 10 godina da se otvori škola i knjiga i sve. To sam samo htjela da kažem kao sve se stigne, evo ja imam 60 godina i mislim da ništa nisam propustila. A naravno bilo mi je teško u toj četvrtoj deceniji jer sam tada imala najviše očekivanja od sebe. Međutim, to vreme sam mudro iskoristila. Učila sam puno. Koji su još postulati? Pričali smo o izgradnji odnosa, da je upravo to poverenje, izgradnja, šta je poštovanje, još? Poštovanje. Dobra komunikacija. Koji su elementi dobre komunikacije? Pa u svakom slučaju da možete da se izrazite, da možete da budete slobodni. Mislim da je u partnerstvu, ako vi stalno imate neku vrstu zadrške šta ćete da kažete, da će partner da vas razume, to je prekomplikovano. Mislim da partneri koji dobro funkcionišu upravo imaju taj kvalitet, a to je da su slobodni, da su opušteni, da su komotni, a ta komocija ipak ne znači da ćete kroz to, ajde da kažemo, da nećete poštovati partnera. Razumete? Znači ta vrsta slobode da ste svoji, to je ono što očekujete u svom nekom intimnom prostoru, da možete da podelite svaku misao. Naravno, tu uvijek postoji te fine granice. Ne ide se u tome baš do fatalizma, ali tako da moj partner sve zna o meni. Mislim da ipak neki deo, mali deo u procentima, ako bi razmišljali koliki je to procenat, je nekih naših razmišljanja koje ostaju samo naša. Ali je dobro da možemo sa nekim da delimo misli. Pa i vreme i prostor, i kad nam je dobro. Kažu da parovi, interesantno, kažu da ljudi grešu u jednoj stvari jer uvek očekuju nešto jako važno u odnosima, a istraživanje pokazuje da je dovoljno da svakodnevno imate samo taj hormonski podsticaj u mozgu, odnosno da svakog dana uradite neke stvari iz čistog mira za partnera, od toga da ste nekom skuvali kafu ili da ste izveli kućnog ljubimca. To mozak percipira kao, kako da kažem, kao nagradu. I jako je bitno da nagrađujemo tako jedni druge, jer to nekad više doprinosi odnosu nego da ste ne znam šta uradili. Znači, ako imate u toku dana da se ispričate sa nekim ili odnosno sa partnerom, da ga zagrlite, da provedete samo onako uškani bukvalno 10 minuta zajedno, to je nešto što drži odnos. To je taj lepak koji je vrlo jednostavan. Znači, fizičko prisustvo, razgovor, partnerska ta veština, tako, da razumemo i te stalne, ali tako, mali znaci, da kažemo, to nije onako, kad ljudi kažu pažnja, pa što znači treba ceo dan da gledamo svog partnera. Ne, to ne znači to. To znači prosto nagradite. Vaš će mozak biti nagrađen jer nešto dajete, a partner će nešto primiti. Znači, svi smo na dobitku. Da, i kao da treba da čujemo sve misli, onda bi Bog napravio da čitamo jedne drugima misli. Jeste, ali da pošto ima to razloga. Nije tako, naravno. Ali ovaj deo da se potrudimo i ja mislim da je partnerstvo nešto se uči. Zaista. I kada jednom steknete tu vištinu, to daje neku vrstu slobode. Vi znate da umete da budete nekom partner. To je velika stvar, zar ne? Da vi znate da umete da budete. Tako je, ne samo da, eto, to se dogodilo, pa se stvorilo, pa je stvar, slučajno smo se upoznali i tako dalje, nego vi ste svesni toga da ste dobar partner. Sam dobro to rekao. Da, sviđa mi se i obrađujem i stavljam u... Da, i svesni ste toga, znači to je svesnost. Evo, na primjer, kako mene Boban u tom nekom pogledu jako dobro kulira u nekim situacijama. Na primjer, ja sam od onih ljudi koji su, imam trenutke kad sam jako temperamentna. I emocija na koje sam ja najviše radila u svom životu je emocija besa, iako ljudima ne deluje tako, ali kako umem da frkćem. I to uglavnom reagujem na nepravdu, na primjer. A on je mnogo vremena proveo u životu sa ženama i on tu vrstu naše potrebe da pričamo, da nam nešto ne odgovara i tako dalje, on to tako lepo ume da ishendluje. Ali naučio je da ishendluje. Znači, on to kao da propusti kroz sebe i kaže, aha, kao sad je ona u onom... Pustit ću je 3 minuta. Znači, ne kači se
na to, tu energiju koju ja u tom trenutku nosim, mada to obično reagujem na, ne kažem na nepravdu, ali tako, kao onaj Kalimero, ali tako nepravda pa to ti je. U svakom slučaju, kad imam te trenutke, on me jednostavno fantastično iskulira i jako sam mu zahvala zbog toga. Znači, to nosi zrelost. Ali moji to, mlađi, ranije su partneri umeli da kao uđu tad u konflikt sa mnom. ne slažem se sa onima koji su u tim godinima ulazili u konflikt sa mnom jer nisam bila laka. Dobar posao, šta da kažem. da, ali da. 20 godina rada. E, i to ima svoje. Jest. Ima mi sad, naravno, iskakanje, umem i sad da frknem dobro, ali mnogo više umem u životu da budem asertivna, zaista. I to, jako sam ponosna na to. Znači, i to je ta romantizacija ljubavi, da neće sve teći, nego će biti i nekih konflikta, i nekih naravno, loših stvari. I nerazumevanja. I različitosti. Jako je važno da upoznamo u realnosti. Meni je, da kažemo, lično iskustvo naravno mnogo uvijek pomogne. Pomogne naprijed kad imate decu koja su mnogo različita od vas. I onda kroz to razumevanje, uvažavanje, klijente koji su različiti, znači onda shvatate prosto da to je neka vrsta, da kažem, sazrevanja, da su ljudi takvi kakvi su i naši bližnji i mi sami smo takvi. Znači koliko god sam ja htjela pre 20 godina da nemam, ja inače imam taj temperament, kolerično se ne menja kroz život. Znači ja mogu da imam, mogu bolje da izlazim na kraj sa svojim emocijama, ali one će uvijek biti burne kad se jave. I to je tako, znači to je deo mog temperamenta, znate da je to genetski dosta. Tako da to moji partneri, ako im se to nije svidjelo kod mene, imali su teške muke sa mnom, jer to ne može se promeniti. Dakle, ne možete, ako imate burne emocionalne reakcije, da sad budete smireni ko mali Buda. Ne bi bilo ni zdravo. Tako je. Ne bi bilo zdravo i onda ne biste bili vi to što ste. E tako mislim da je jako važno to razumevanje. Rekla smo, malo pre sam pričala o tome da je jako bitno to da nemamo ta preterana očekivanja. Od sebe očekujte, ne očekujte od drugih. I ta vrsta razumevanja i poštovanja različitosti. Razlikujemo se, pa šta? I treba da se razlikujemo. I koliko god nam je teška nečija osobina. Znači, u startu smo se negdje prihvatili toga da možemo da se nosimo sa tim. Ako ne možemo, ne bismo ni bili u tom odnosu. Meni je samo još jednu stvar, kad sam već pričala o besu, može nekom da bude korisno. Gde mi je ova emocija teško padala, s obzirom da burno reagujem na nepravdu, dešavalo mi se da neke odnose bukvalno kidam, da ih odbacujem, a ne treba tako. Znači, psihoterapija mi je u stvari pomogla da razumem da prvo nismo svi isti, a drugo treba ljudima davati šansu. Znači, moji prijatelji mi se ne dopadaju u toj osobini, ali oni nisu u celini takvi. Oni imaju mnogo dobrih osobina koje ja cenim. I onda u nekom svesnom stanju donesem odluku da to jeste odnos koji zaslužuje moju pažnju, bez obzira što mi se neke njihove osobine nikad neće dopasti. Sad kad smo već i slobu ubacili u razgovor, zanima me priča o kompromisu. Imao sam tu dijalog baš sa Jelenom Stanivuković na tu temu, gde ta ideja kompromisa je meni nekako odbojna i onda sada njen stav mi se i dopao, ali ja sam i dalje, jer logičan kompromis jeste da ima ta jedna priča koja kaže žena je htjela da kupi mačku, muž nije htjela da kupi mačku, napravili su kompromis i kupili su mačku. I sad, da ne bi došlo do toga, šta je zapravo kompromis, da li treba imati kompromis i šta je zdrav kompromis? Zavisi u čemu. Ja na to gledam ovako. Ako je vama važno da imate dete, a vašoj partnerki nije važno da ima dete, taj kompromis se ne pravi. Znači, kad su krupne stvari u pitanju, kao što je odluka o roditeljstvu, kao što je odluka o selidbi, kao što su bitne životne odluke, ako se u tome mnogo ljudi razlikuju, mislim da tu ne treba praviti kompromise, zato što će jedna strana uvijek mnogo da trpi. Znači, kada pravimo kompromise, bitno je da ih pravimo u oblasti gde možemo da ih napravimo. I jako je bitno da toga budemo svesni. Čak i kad pravimo krupne kompromise, treba da vidimo na koje vreme. Naprimjer, ako je vama neprihvatljivo da vi živite u Francuskoj, a vaša supruga u Americi, ako čak nađete se u situaciji da prihvatite takav kompromis, meni je jako bitno da odredite na koliko dugo. Da se odredi vremenski rok.
Tako je, tako je. Za teške kompromise koji teško padaju nekom, ne treba ih prihvatiti i ne mogu da se prihvate tek tako. Znate. I evo, na primjer, konkretno kada radim sa ženama koje su u dilemi da li da se vrate partneru, da li da oproste preljubu, da li da... Ljudi imaju tu puno, puno različitih problema. Moj predlog je da, ja obično kažem, da budete teški pregovarači. Oni kažu, a zašto tako? Zato što prvo nije opraštanje za svakog, na primjer. Drugo, pitanje je koliko vi to suštinski možete. Ako možete, divno. Znači da oprostite i sebi na tim teškim emocijama i partneru zašto vas je doveo u takvu situaciju. I da nekako možete to negdje da smestite i da idete dalje. Ako imate kapacitet za to, odlično. Ali ako nemate, onda će to opet tinjati u vama i nećete biti zadovoljni. Dakle, jako je važno i kažem tada kad kažem pregovarači, znači budite uporni u onome što je vama bitno. Mislim da tu kad pravimo kompromis, evo na primjer tipa vaša majka je želela da vi studirate astrofiziku. Sam ja to pričao ili? Ne. Čaj. A vi ste želili da studirate ekonomiju. Ako tu napravite kompromis, to nije kompromis koji će vas usrećiti. Zato i kažem da postoje stvari gdje se ne prave kompromise. Ako mene čujete. Da, ne, ja sam inače htio da studiram medicinu, ali moja majka rekla, ja hoću da budeš podcaster i evo, sad zbog... Šalim se. Šta je... Pitao sam vas za najlošiji savjet. Uh-huh. Sada, jedan od boljih, da ne kažem najbolji savjet, ali nešto što će ljudi pronaći u knjizi koju ste napisali. Uh-huh. Šta je nešto na što ste ponosni kao ideju, neki zaključak koji ste doneli, neki savjet eto, koji bi bio za ljude koji su, koji bi, da generalizujemo malo filozofski neka bude, ali to je i da, uh-huh, za ljude možda koji su trenutno u nekoj toksičnoj vezi ili možda nisu u vezi, teško im da se... Koji je to neki savjet da je vezan baš sa ljubav? Ja često razgovaram napred sa ženama koji su u teškim odnosima, posebno kad su u braku, posebno kad to dugo traje. I onda da bih, to nije utešila, prosto da bih vratila na realnost. Uvek kažem, ako ste vi u odnosu sa narcističkim partnerom, izdržali ste sve to. Dakle, bila vam je potrebna velika snaga za to. Sve što bude posle toga bit će mnogo lakše. I kažem, u ostalom, da vi nemate kvalitete koje imate, vaš partner vas nikad ne bi izabrao. To su ljudi koji biraju uglavnom žene sa puno kvaliteta. Češće su muškarci. Prosto brojke nam to pokazuju, češće su narcistički partneri u odnosima, ima i žena naravno, ali ja puno radim sa ženama. Radila sam i sa muškarcima koji su u lošim odnosima. Ali otprilike neka vrsta podsticaja da se vrate sebi i da je srce jako mudro i pametno i da je sporije od našeg razmišljanja, ali ako ga lepo vodimo, ono pre ili kasnije prihvati stvari dobro i ume da nam pomogne. Tako da... kaže se, ne kaže se bez razloga da je, na primjer, srce je mudar gospodar. Ali tek kad je mudar, inače je bolje da je razum gospodar, a srce da posluša. Znate, dok srce ne dostigne taj nivo da može da nas mudro vodi kroz život, to je onda prava stvar. Jer ako samo slušamo nekad svoju emociju ili nekad svoje strasti, nisam sigurna da je to uvek dobar put, mada to ljudi vole tako da kažu. Ali radeći sa ljudima, razumela sam da nekad je ono što nas najviše očarava često i ono što će nam dati veliku lekciju u životu. Dakle, ono što nismo iscelili, ono što nismo uradili, vrlo nam često dolazi u tom najprimamljivijem paketu. Ne znam da li to da li sam terapijski to dobro objasnila, ali ovako da. Je meni objasnila da moja klijentkinja kada je doživjela jedan novu vrstu zaljubnosti u zrelim godinama. Mada vi znate, mi se ovako, da kažemo, hvalimo time da se malo teže zaljubljujemo u zrelosti, ali ona se zaljubila jako. Njeno pitanje nije bilo tako obično, rekla je, ali šta ja nisam naučila do sada, pa mi se ovo dešava. Inače bi sada imala jednu zrelu ljubavnu mezu, ne bi imala ovu sluđenost hormonsku i ovu zaljubljenost. Dobra stvar, upravo zato što ako nešto nismo još razrešili u životu, srce nas vodi do trenutka da ga iscelimo i vodit će nas sve dok to ne uradimo. To je u ljubavi tako. Što smo više otvoreni da to razumemo, lakše ćemo ići kroz ljubav i kroz život.
Sviđa mi se, dobro je ovo pitanje koje može na razna polja. To je šta ja još nisam naučio. Šta ja nisam još naučio? Wow, znači gde još treba da učim? Znači jer nas srce nepogrešivo vodi ka iskustvu. I to je, znači zaljubnost možda bude fantastična stvar u smislu da vas neko baš očara. I ta očarnost može da preraste u posle par meseci jedan dobar odnos koji pruža podršku, koji pruža ljubav. I onda znamo da smo na dobrom terenu kada pruža sigurnost. A takva jedna očarnost može da preraste u veliku toksičnost, što samo po sebi jeste loše, ali ako shvatite zašto ste u tome, e onda nije loše, onda izvučete pouku i više ne ulazite u to. I upoznate koji deo vas treba da isceli. Jer ljudi koji stalno prave greške u partnerskim odnosima, oni u stvari čekaju da se oslobode toga. Dopada mi se pristup koji, iako pričamo o ljubavi i partnerskim odnosima, kreće zapravo od samosvesti i samoposmatranja. Mm-hmm. I one ključne reči. Od mišljenja. Mišljenje je mnogo važno. Izbora. Mm-hmm. Odluka koje donosimo. Mi u ljubavi mnoge odluke donosimo. Iako toga kao nismo svesni. Ma i takako smo svesni kad to priznamo sebi. Tako da mislim da je da jednostavno možemo sebe da vodimo. Kad mi neko kaže pa ja ne mogu nikako da se oslobodim tog teškog odnosa. Kažem, a kad bi vam neko oduzeo decu i rekao evo morate da se oslobodite tog odnosa, da li biste uspeli? Onda oni kažu pa naravno. Pa kažem, u čemu je razlika? Znači vi možete, ali dozvoljavate svoje slabosti da ostanete u tome. Dakle, ako nešto nije dobro za vas, ako je nešto, nije ništa vredno života, a najmanje ljubavni život. Zar ne? Ako će vas nešto stalno voditi ka tome da se osjećate loše, pa čekajte. Zašto bismo to radili? Znači, tu je odlazak kod kolega, ima divnih mladih kolega u Srbiji koji se bave psihoterapijom. I tekako treba otići na razgovore. Upravo da nam neko malo da možemo se nekim da popričamo o tim stvarima i da donesemo neke važne odluke i da razumemo sebe. Ta samosabotaža dolazi iz kojih izvora? Ovo ostajanje u toksičnim odnosima, svaki odnos mi je isti. Pa zavisi šta je u pitanju. Ono što je poznato to je da mozak voli, da kažemo, ponovljeno. I da žene vrlo često koje su imale, naročito u porodici ako su imale zlostavljanja, psihička ili fizička, dugo ostaju u lošim odnosima i kao da nemaju neku vrstu modela, ako hoćete, snage, sposobnosti da iz tih odnosa lako izlaze. I tu je jako bitno da imaju podršku okruženja, terapeuta, prijatelja, zato što one se vrlo često, kažu, do 10 puta vraćaju u te loše odnose. Toliko im je to teško. Upravo zato što nisu naučene kako se to radi. I to su te situacije kad vi sa strane vidite da vaša prijateljica pati, a ne možete da joj pomognete. Psihoterapeut bi tu bio od veće pomoći. Dakle, ta vrsta podrške da žena ojača, da smogne snage, da izađe iz takvog odnosa. Mislim da su ti narcistički odnosi, bilo da su u pitanju muškarci ili žene. Znači, kad se nađu u takvim odnosima, to zaista može da bude jako iscrpljujuće i jako teško. I jako je bitno da prvo imaju informacije, da se obrate nekom za pomoć i da nađu snagu da izađu iz toga. I kad imaju decu i kad nemaju, kako god. Ali u tome se ne ostaje. Ovo je dobar podsjetnik što ste rekli, da zapravo mm-hmm. postoji podrška, da postoje ljudi koji su u pomagačkoj struci. I to je... Jeste, ja sam imala situaciju baš prošle godine da je došla mlada žena koja je toliko bila pod pritiskom. Ja sam odmah videla da je nešto ozbiljno u pitanju. Znači, ona je prošla tako centra i tako dalje, dok nisam shvatila da se ona nalazi u stvari i ona je njena majka u drugoj generaciji nasilnika emocionalnih. I to je bila, znači, borba. Ja sam sa svoje strane radila sa njom, advokat je dao svoj doprinos dok nismo samo uspeli posle godinu dana, 2,5 godine pokušava da iseli svog muža i nije to uspevala. Sa troje male dece. Dakle, to je bitka nekad, znate, za mentalno zdravlje, za ako hoćete, bukvalno 4 života su u pitanju. Znači imate 2 nasilnika koji jedan drugog podržavaju. A pazite, nisu u krvnom srodstvu. Ovdje u ovoj situaciji otac je podržavao zeta. Zato što se dobro razumeju.
Mnogo mi je teško teške, kad teške, čujemo ovakve stvari. Teške su ovo situacije i teške priče. Ja sam imala priliku mnogo da slušam o tome. Dešavalo mi se da mi žene dođu iz raznih delova Srbije i kažu, kao čuli smo vas negdje kad ste pričali o tome, i kao hoćemo samo da vam ispričamo priču. Šta znači živjeti sa nekim ko je težak partner i ko vas psihološki stalno ugnjetava, ko vas ne poštuje. To su svakodnevne pretnje, ucene, maltretiranje, ekonomsko ucenjivanje, seksualno, najrazličite vrste. I negdje su često dolazile samo da bi ispričaju priče. I to je zaista potresno. Znate koliko kao društvo nismo osvešćeni i koliko posebno u unutrašnjosti imate žene koje žive zaista ne tako lakim, ako hoćete, porodičnim životom. I to je nešto o čemu treba da pričamo svakodnevno. Sve dok toga imamo. A da ne pričamo o nasilju nad ženama, koje je u Srbiji zaista, zaista snažno. Ne samo psihološko, nažalost i seksualno. I mislim da među terapeutima da nema terapeuta koji se sa tim nije nosio u svojoj praksi. Dakle, nama žene dolaze koji ćute 10, 15, 20 godina. Dok ne smognu snage da o tome progovore. I to jeste jedna društveno goruća tema. Znate, mnogo toga od tog nekog taloga iz prošlosti, ako mogu tako da kažem, je ostalo. I mislim da su sad u poziciji mladi muškaci koji stasavaju da se negde i oni sami bore. I oni podržavaju svoje partnerke i sestre i majke. Znači, oni su tu koji sada pružaju potporu. A kad su u pitanju starije generacije, tu još uvijek imamo tako jednu vrstu stida da se o tome govori. Ali ima puno nasilja. To moje kolege koje rade nasilje, koji se bave baš nasiljem u porodici, one o tome svedoče, a ja sam radila, s obzirom da radim sa ženama često, imam i takvu problematiku. I da vidite onda na terenu, to je posebna tema, jedna teška, možemo nekad o tome da pričamo, koliko je to nešto što ostavlja posledice. Znači to ako se nasilje dogodi u tinejdžerskoj dobi, ako se nekako sredina postavi tako da se to negdje zataška, što vrlo često imate. Sad su devojčice izlažene na jednoj vrsti psihološkog nasilja, a to je da se njihove, ne znam, fotografije, znate, bilo da su fotografije kada su nage ili su u nekom seksualnom odnosu, kada se dele po društvenim mrežama, i onda to izazove tako stigmu, reagovanje u školi, roditelji tu se ne snalaze. Znate, tu terapeuti trenutno imaju puno posla. I šta je problem svesti, odgovornosti, zakona? Šta je problem svega, za sve ovo? Svega zajedno. Znači, sad su zakonske nekako regulative negde podstaknute svim ovim, tako da žene kada prijavljuju nasilje mnogo pre, ali tako se njihove prijave uzimaju u obzir. To u prošlosti ni to nismo imali. Kažem, bar je tu pomak napravljen. A ostalo treba da se radi na tome. I treba da se radi ne samo sa ženama, nego i sa nasilnicima. Mi gotovo da nemamo strategije osim kolega koji su obučeni za rad sa nasilnicima. Znate, tu treba da radite sa obe strane. Mi treba, nama fali i, da kažem, muški kodeks, odnosno neki klub koji će, klub, ne mislim na noćni klub, ali kao neka grupa koja će raditi sa mladim muškarcima, jer preterana agresivnost, ideja o tome da nemaju pojma ni šta će sa svojim životom, ni pogotovo sad sa ovim realitima, sa televizijskim programom. Pa mi imamo samo primer, ne usetim iz kog je grada, ali znam da je politički neko bio na vlasti, pa je neku ženu mobbing ili tako nešto bilo. Evo sad ću da vam kažem, u svakoj normalnoj zemlji, pošto vi niste stalno u Srbiji, kada bi neko uopšte znači ne pričamo političarima, znači ako bi bio prijavljen od jedne žene, znate, tom se negdje karijera u javnom prostoru, bar kad su evropske zemlje, završava. Kod nas imate muškarce koji su dobili prijave i koji dalje sede u skupštini, vode svoje biznise i neprikosnoveni su svojim, da kažemo, sredinama, malim sredinama. Čak i kad su dobili određene vrste i sudskih zabrana i presude i tako dalje, oni i dalje tim putem. Da, ali meni je zanimljivo. Imam utisak da je dugo godina bilo i ova kultura ide na to da se normalizuje ta vrsta agresivnosti i to jeste problem. E pa to je ono što hoću da kažem. Delujem i sećam se da sam video
nakon svih tih optužbi i tako dalje, i on kao Volina neka ulazi u tu neku zgradu, a njemu tapšu ljudi koji rade. Apsolutno. I to je to drogiranje našeg naroda. Jeste. Koje je... Neče što je potpuno neprirodno. Da. Znate, mislim, u prirodi muškarca je da štiti slabije. I tu u stvari jesu te dobre muške osobine. Znači, muškarci koji imaju emotivnu stabilnost, oni su u stvari negdje prvi koji će zaštititi. Znači, vi ovdje imate muškarce koji su agresivci. I to je ono što je problem. I njihova ta vrsta nastupa se negdje favorizuje, pa to vidite u politici, u javnom prostoru. Što je neko bahati, što je bezobrazniji, što je silniji, to kao da mu se više aplaudira, nažalost. I dobijaju glasove na to. Znate. Okay. A pritom, ne znam da li poštuju svoje žene, ali ne poštuju nas ostale, jel tako, u javnom prostoru. Ako već kupuju svoje doktorate, ako već rade to što rade. Dosta tema mala smo adresirali. Sitnica, mala sitnica oko kupovine, ali prosto... Ne, nije. A to je naša realnost. To je realnost. Da. Moj prvi kontakt sa tim je bio, radila sam u Novom Sadu, mislim, to nikad neću zaboraviti, i nisu mi rekli koji političari u pitanju. Da mi je kolega došao sa tom pričom, znate, u pitanju je naš neki vrhunski, kao da li biste vi mogli ocenu, sećam se da je bilo iz ljudskih resursa. Ja sam onako vrlo diplomatski u početku nastupila. Kažem, znate šta kolega, ja moram zakonski da imam pokriće. Setila sam se toga pametno da sam ja danas držala ispit. Znači, moram da imam nešto napismeno. Dajte vi meni gnesem, dajte mi rad, dajte mi bilo šta. On je rekao, pa znate, gospodin je prezauzet. Ja kažem, pa ako ne može da dođe, neka napiše nešto. Pa on, znate, on ne stiže. Kažem, okej, neka napiše svojom rukom. Neka diktira sekretarici. Znači, dotle sam išla, ali ja moram da imam papir za to. Naravno, više mi niko nikad nije tražio ocenu u karijeri, ali sam se dobro oduprela prvog puta. Da, ali to su, kažete, sitnice, ali međutim to se sve dodaje jedno na drugo i mi dobijamo društvo koje imamo. Ako dobijete kao profesor, ako tu popustite, tako, u tom smislu da ne štitite svoj kredibilitet, to nije dobro. Nije dobro za nas, a nije dobro ni za studente koje učimo. Pa, sve postaje besmisleno. Naravno, naravno. Oni se dobro nauče sa mnom, znači i poslodavci, isto nikad mi niko više nije tražio tako nešto. Male smo mi tržište, zna se u Srbiji kako ko, da kažemo, reaguje u poslu. Tako da. Knjiga može da se nabavi gde? Može da se nabavi na u svim većim knjižarama, pošto je Psihopolis iz Novog Sada izdavač. Tako da ona je, mislim da je u prodaji već 15 dana, odnosno 15 dana, mjesec dana. Kad je izašla u stvari? Zato što ne znam kad će objaviti ovo. Zvanično je izašla krajem marta. Krajem marta, okej. Okay. Dakle, prošlo je da. Komentare dobijate ili se još uvijek čita? Da, dobijam komentare. Ono što sam u stvari negdje želela, a to je da knjiga, da kažemo, bude od pomoći ljudima koji ne stižu do psihoterapeuta. S obzirom da obrađuje temu i dobijem taj feedback da upravo tome služi. Znači, nisam je pisala kolegama, nisam pisala svojim studentima koji se edukuju da budu psihoterapeuti. Ovo je knjiga na podsticaj ljudima koji imaju ljubavne probleme. I to ozbiljnije probleme. Rekli smo narcističke partnere, razvode, preljube, seksualne strahove. Dakle, ono što su, o čemu se razgovarali sa mnom, ja sam to stavila na papir. Dakle, ništa nisam izmišljala. Znači, to su te životne priče, eventualno moji komentari, sugestije, teme za razmišljanje, tako nekako. Sjajno, svaka čast. Hvala na radu, hvala na tome što ste odvojili vreme da dođete danas, ali i odvojili vreme da napišete knjigu. Jer na ovaj način, baš ovo sve što smo adresirali do sada, se može menjati društvo. Knjige su, ja mislim, vanvremenske i ostaju daleko nakon nas i naših priča koje se dešavaju u momentu, jer zapisana reč je baš to zapisana, tako da sam ja zaista onako ljubitelj knjiga i volim da pričam sa autorima. Volim da pričam s ljudima koji su zaustavili svoj mozak i napisali rečenicu, pa još malo obradili, pa je vratili, pa je možda... Jer tu se onda dešava magija i onda je zapravo knjiga jedan razgovor sa autorom. Tako da svaka čast. To je proces koji traje 2-3 godine, pa onda dugo stajala, pa onda su joj komentarisali moje kolege, prosto sam žela i njihov, da čujem i njihove komentare, pa je onda opet dorađivana i onda je izašla u svet i sad ona ima svoj život. Nadam se da će biti na pomoć, to joj je na mene. Inače, dugo sam imala želju da je napišem, ali stalno je bilo nešto preče, znate. Je li prva? Ne, napisala sam i knjigu Da li će ljubav preživjeti 21. vek. Za nju kažem da mi je bio nekakav onako
neko koketiranje između onoga što sam učila na fakultetu i nečeg što je moj izraz, dok je ova knjiga oslobođena. Od svega toga, naravno, od struke nije oslobođena. Tu ne mogu da se oslobodim nikako i da želim. I ne želim, naravno. Tako da ovde u ovoj knjizi pišem da kažem onako kako ja inače govorim. Tako da se nadam da je dovoljno pristupačna. Sjajno. Za ljude koji slušaju i gledaju, imate link u opisu ka knjizi. Vi ćete mi poslati koji je najbolji i to je to. Hvala vam puno, profesorka. Drago mi je da smo se upoznali. Drago mi je da smo pričali i drago mi je da iako smo pričali o ljubavi, da smo pokrenuli neke druge važne teme koje su deo našeg društva i koje utiču zapravo na ovo. Jer je sistem povezan. Sistem da i sistem je da mnogo radimo svi zajedno. Da. Slažem se. Hvala. Hvala i vam. Hvala svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na YouTube kanal, da kliknete like, to pomaže i nama i algoritmu. Hvala svima koji nas podržate putem PayPal i Patreona i hvala svim našim sponzorima. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Želim da se zahvalim i našim sponzorima, posebno želim da istaknem saradnju sa Krux suplementima. Mnogo mi je značajno da budem optimalan, da budem skoncentrisan, da imam energije kada radim podcaste. I toliko puta smo pričali o važnosti mentalnog zdravlja, o važnosti fizičkog zdravlja, kretanju, ishrani, spavanju, suplementima itd. I zato kada uzmem ashwagandu pred samo snimanje, pomaže mi da budem fokusiran, da budem skoncentrisan, da pažljivo biram sledeća pitanja i da dobro slušam, a kada uzmem ashwagandu pred samo spavanje, pomogne mi da lakše zaspim, da brže zaspim i da kvalitetnije i duže spavam. Što se tiče kolagena, moja majka i supruga koriste kolagen već godinama i mnogo mi je drago što smo konačno pronašli jedan kvalitetan kolagen i na našim prostorima. Ono što izdvaja Krux jesu upravo najkvalitetniji prirodni sastavi samih suplemenata, kao i odnos prema životnoj sredini. Oni koriste staklene bočice i materijale koji se recikliraju. Ukoliko želite saznati više o benefitima ovih suplemenata, posjetite njihov sajt, link se nalazi u opisu.